Ovako, na osnovu podataka izgleda epidemijska kriva u lokalnim samoupravama u okrugu od prošlog leta do danas. Poslednjih dana je manje novoobolelih. Procenat pozitivnosti u odnosu na broj testiranih je između 32 i 42%. Aktuelna epidemiološka situacija je još uvek nepovoljna, ne možemo reći da je povoljna, ali sa tendencijom stabilizacije, odnosno epidemijski talas je u opadanju, trend je opadajući, sve iz dana u dan se smanjuje broj obolelih, ali je to po onim našim parametrima i kriterijumima još uvek visok intenzitet virusa u populaciji. Ovaj poslednji epidemijski talas od nove godine do danas drugačije je počeo u svakom gradu, na kraju vremenski nije u isto vreme počeo u Babušnici i Dimitrovgradu je najpre počeo, Pirot se opet nadovezao, a na kraju u Beloj Palanci registrujemo taj epidemijski vrh. U ovom epidemijskom talasu uglavnom se kod obolelih registruju lakše i srednje teške kliničke slike. Odnosno po tipu prehlade. Neko nije imao uopšte temperaturu, malo curanje ili zapušen nos, grebuckanje u grlu, promuklost, kašalj, nešto. Mnogi su sigurno preležali COVID u ovom talasu, a da nisu znali da su preležali. Smanjuju se i kumulativne stope obolelih, manje je interesovanje za imunizaciju. Vakcinalni punkt na zatvorenom bazenu i dalje radi. Intenzitet virusa epidemiolozi ocenjuju kao visok i neophodno je poštovanje preventivnih mera.